U veku prenove u Persiji je šah otkrio da je jedan sudija korumpiran. Naredio da mu se odere koža. Ali prije nego što je počelo dranje, pitao ga je koga on ostavlja kao svog naslednika. On je rekao sina. Na kraju su ga odrali. A sin je sedeo na stolici obloženom kožom sobstvenog oca. I sve sudije su sedele na odranoj koži sudije mislim da treba naučiti nešto iz toga.